Ljudi moji, da vas pitam nešto, šta mislite, šta je ovo ovdje ispred nas? Znači, Rocky, halo, Impeđec, kako je šta ima, Rocky? O, pa šta imaš od Andes, ti dobar, a? Ljudi, like pošto ste prebrutalno podržali, znači, prošli video kad smo Impe i ja bacali petarde, znači, ono, rokali petarde, bolje rečeno, odlučili smo šta Impe, šta je pora? Halo. Odlučili smo da rokamo sela u Minecraft. Tako je, znači, da braćo, petarda. Danas uništavamo sela u bukvalnom smislu te riječi. Ovdje imamo neki TNT koji ćemo tek da zapalimo na kraju ovog mislite? Videa. A šta mislite, sad koji ovo, je ovo TNT? Ovdje imamo dinamite, znači, buraz, ovo samo ovo jedni, moj. Mislim jedni od dinamita, e. Čekaj, pa vidi, ovo aj, reći ćemo petarde, brate, petarde. Pa ja ovo petarde, pardon, ovo je petarda, znači... Ode jednu da baci, mogu li jednu? Aj ti prvi baci. Inače, čekaj, stani. Šta je? Ljudi, šta je? Ovdje ima svega, bukvalno, znači ovdje tek svega ima, kao što vidite i sami. Znači, danas testiramo sve i svašta u videu, nek si ti vrijeme promijenio, ne vezi. Uglavnom, aj ti bac prvi tu petardu, pa ću ja ovu. Znači, evo vidimo, 3-4 sat. Ova se moja petarda zove... Čekaj, Rocky, aj ponovi, molim te. Ponovi još jednu. Aj da ostavimo selo, nek preživi, dođe vam. Ajde, ali ponovi. Pa buraz! Ooooooj, petarde ruda stavio! Braćo, lajkujte video obavezno ako želite možda još jednu epizodu, znači bukvalno što da ne. Znači rokam, bježi ovo ono, čekaj sad Impe, slušaj, dođu vam. Ajde vidimo tvoj. Dođu vam, ja imam freeze. Znači ovu kao neku što zaledi, sad ćemo vidjeti što ona radi. Petarda pa zaledi, hej. Iiiihohohohohoj! Ode villager, zaledi. Vidje ovo, zaledi villagera, buraz! Gotovo je, znači... A gledaj Impe kuće, brate. Gledaj ovo, čekaj. Dobro, stani bolo, nemoj više. Pa ovo je prejako, buraz, ej. Ovdje imamo ovu nuklearku. E, nju ćemo za kraj videa, rekao sam. Znači da selo uništimo. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, znači šta će biti, Impe, može ti ispostav da ona nije najjača, a može ti ispostav da je. Ali ne bi ja možda uništio ovo selo pa bi očuo nad neko drugo selo, a? Pa to, pa možemo ići bolo na raznorazna sela bez ikakvih problema. Čekaj sad, Impe, ovdje imam neku klasičnu kao petardu. A ništa ovo, realno. Pa dobro, nije baš ništa. Pazi, uništiš ti par blokova kuće, ali... vidiš, ima neka puta 100, stani majmune, stani majmune, te molim te, evo te ova, da vidi šta je ova, nešto mi ova, nešto mi zanimljiva. Evo buraz, misliš? Nešto mi zanimljiva. Čekaj, da je bacim svi sine, jel kako ćemo, je? Kako god hoćeš. Evo ovako ćeš. Pa šta je ovo? Pa ništa ova ne radi međer. Pa ništa ne radi. Ej, ja sam mislio nešto dobro. Rule dinamite. O, evo je Impe. Impe, stani, jesi ti ovo bacio? Kad potrefi! Kad neće svaki put, znači. Ovo ti je ruski rulet fazon, možda. Pa ja bolam ruski rulet. Znači, nekad pukne, nekad ne pukne. Ljud, možemo igrati ruskog ruleta. Vidu ovo je petarde. A? Kaka je? Vidu. Šta je to, Impe? Aaaa, aktivira se nuklearka. Majmune jedan. Impe, ako pukne svijet, gotovo puče sve. Ooooo. Jezda smo rekli da ćemo na kraju videa, ljudi moji, ovo da aktiviramo. Impe. Ode, selo, stani, brate, jel tebi nešto zelenkasto nekako postalo? Još te nego, zaražen sam, šone, kontaminiran sam. Au, ljudi moji, šta je ovo, paste ovo. Selo puče totalno, ma šta puče, selo puče, ostrvo puče, igrica za mal puče sve. Braćo moja, e sad paze ovo, Impe, ajde dođu vam. Znači, ništa, dok smo tu da istestiram, ne možemo mi ovdje ništa, bježe odavde, Impe. Bježe odavde, odavde se malo. Odavde se malo, znači... Jel treba da ti izvršim taj efekt? Rimuvaj mi efekte. Joj ljudi, moj nuklearka se aktivira slučajno. Joj, brate, ovdje cijelo selo slučajno. Impe! Petar je dobra, vidi ovu. Daj vam, baci vam. Pa baci vam, majmune jedan da vidim kakve. Ajde ovo si iđi. Eto ti. Jes, aha. Jes, jaka petarda. A to je ova neka UX-ray dinamit. Pa Rocky, s tobom petardom možemo ljudi dijamante da nađem. Ove dijamante lagane. Pa jo, pa to tkazi. Bravo, majstor. Ijo, Limpe, lava. Pa to je lava. Lava petarda, Rocky. Ali ja imam neku sretnu petardu. Kako, daj da vidim. Lucky neka, jel? Pa, dobro. Pa šta je ovo? Voda. Pa evo ti probaj, evo ti ovdje. Voda, vatra, ajo ljudi moji, braćo moja. Hajde, probaj. Jao, Impe. Pa ovo, svaki put drugačije. Pa svaki put drugačije, čovječ. Da li imaš sreće ili nemaš kao? Tam, ja. Neće za...
skonto sam, skonto sam, nemoj više, nemoj više. Nećemo više ovu. Ona je, ta petarda je bukvalno ko svaki ostali. Slušaj, moramo se na kraju odluč, brate, koja nam je najdraža petarda. Znači, odmah sad da kažem. Meni za sad X-Ray. Je, pa i meni je X-Ray i čak mi ona Freeze jaka, ali o tom potom. A i vi ljudi obavezno dole u komentarima napišite koja je vama od ovih petardi koji ćete da vidite danas najdraža petarda. U Minecraftu, aha, normalno. Aha. E sad, Impe, našao sam ovu neku Lightning. Oooo, šta uradi petarda? Oj, šta je to, baburat? Halo? Vi dođi, dođi, dođi. Pa bacio ću, bacio petardu i odbacio. Stani ovdje, brat. Stani ovdje, stani ovdje pored mene. Evo. Pored mene, gore. Evo. Dobro. Op! O! Čekaj vam, nas u kreativu ova petarda odbacio. Jabolan, jaj. E, vidi ovo, Impe, dođi vam. Gdje vidi će? Ova neka, kaže, wool dinamit. Ovo je neka... možda pa ja ne... A šta je ovo? Jel to ti sad ovo bacio? Jesam. Oj, brate, pa gledaj ovo, Impe, bolamo. Kako su dobre petarde, brate! Pa gledaj ovo, za sekundu napravimo, znači, planinu odlumi, bukvalno. Ja. Gledajte ovo, braćo moja. Kako prejako izgleda, znači ovo meni ne može dostavati nikad, znači ja sad s ovim igrom do zori, igrat ćemo se još nuske Riki, e sad i te. Ja, evo, sretna nova godina, ljudi moji, sretna nova godina svima. Što je? Aha, dobro. U, Impe, pa vidi iznutra je bolan odbune sve. Je skonto, brač. Čekaj, bolan, što je ba tu? Ali jes ti provalio koliko je unutra, znači odbune sve. Ja, vidiš dok je. Eh, sad ovo mene zanima, Impe. Imam neku... Koje? Tuneling neka, znači petarda. Vjerojatno da pravi tunele. Pa tunele, pa ja, pa normalno, pa normalno. Ovo se bojim i bacit. Ja ću tebi... Uuu, Impe, molim te, vidi tunela odavde. Uuu, tunela! Evo te mu bacit. Čekaj, ajde. Jes bacio? Evo ti dole, Bojan, dole. Ži, evo ikša, sklon kišu, brate. Ijo, Impe. Misliš da je ovo pametno sada se baca? Ja se bojim to baca. Znaš šta ja kontam? Otićemo u end džaba. Jer se zove end. Nećemo, aj probaj. Ooooo, jes dobro! Oj, brate moj! Gledaj ovo, gledajte ovo, braćo, možete da customizujete planinu. Znači malo odbune, malo ovo end svijet, ovo ono. Buraz. Kako je dobro, šone. Šta je? Aj dođemo, aj malo da odbavimo od petardi. A? Dođe ovdje. Ajde. Aktiviraj. Da ja aktiviram. Čekaj, da li mi treba redstone ili flint? Flint and steel, vjerojatno. Ajde uzit će i redstone torch, nek stoji. Znači, op, to je to. Ajmo, bježi Impe. Joj, gledaj Impe kako moćam, pa evamo ovamo, brate. Gledaj ovaj stik. I jo, Impe! Impe, vidi ovdje planina! Ne uništi server, neće ništa! Ovo, ode sve ljudi. E, sad definitivno, znači... Znaš šta ja kontao? Kako ti zvao ovaj TNT Međede 1? Easter egg! Aha, pa baš je Easter egg, znači sreća pa je stalo, brać. Šta uradi, brat? Ej, ja ne mogu da vjerujem, čekaj da ja vidim kakvi sve ima ovo TNT. Kakvi ima, da ti nađe neki, da ti nađe. Uuu, Impe, dođi vam, vidi ovo, dođi vam. Follow me, gledaj sad ovo Impe. Ajde. Znači, pazi, ovaj TNT se slaži. Alo, slaži se u... Ja vidim, plavi je. Dej TNT. Znači, da neki kobajagi. Ajde. Razumiješ? Aktiviraj. Stan. Ajmo sad da vidimo. Malo pustimo flint na silu. Pa imao sam šuti, ali sam prebacio. Au. Stani, gdje prebaci na noć? Stav noć. Ja kontam u server ovaj. Ajde. Čekaj, mislim da ti sad možda ono kontaš. Ajde. Oće! O, napravi dan! GG! To je to, brate! Devo, aktiviraj! Šta je to? Ovo će biti zanimljivo. Ovo je prejako. Ovo će biti prezanimljivo. Ajde, samo očekujem dole vidi dijamante neki. Ajde! Ovo je kad pucaš, ono šta je? Nika, pucim. Pa ništa. Čekaj, možda ne može... Znam što ovo dole neke u unutrašnjosti aktivirati. Al brate moj, ovo je prejako, gledaj iron, gledajte ljudi, coal. Znači ima svega bukvalno. Lapis dole, Ode ja dole. Ako vidite, dijamante pište. Gdje ću? Ode ja dole. Eto i mene, brate. Ode ja dole. Šta ću uraditi? E, ovdje ćemo ga staviti. Gdje ta ne vidim. U rupu upadni dole sam, slobodno. Čekaj, ne znam, gdje ti ta što odšlo poraz. Tu neće, vidiš. Teleportuj se do mene, hej. Stani. Ajde, tp, Impe, dobro. Aktiviraj.
Misliš, ma ja, pa bit će more dijamanata, brate. Ajde, da, sad, sam umožu, ja. Vjerovatno da može da spusti survival. Pa dobro, možda u survivalu može. A gledaj koliko mu dugo treba, brate. Mislim, što je normalno, ljudi. Dobro, logično. Čekaj, da vidimo. Sad dok očitam, braćo, malo, malo trebam da očita, da dođe ono sebi. Mm, jedno dijamanata. Jedno dijamanata. Koji su dijamanti, brate, brate moj. Gledaj ovo. Pa znaš šta, pa ovo je next level. Ovo je cheat code, brate. Ovo je next level, bez zazanja, braćo moje. Znači, znaš po dijamante za sekund. E sad, ako realno pogledamo, imaš onu kao petardu X-ray, ja. Imaš kao ovaj TNT X-ray. Znači, meni je zanimljivo ja. I jedno i drugo. Ajde, ja vidim, sad sam ja na red u MP. Dođu vam, molim te, tp se, brate. Ajde se ti tp do mene do novog sela, ha? Aha, ajde, ja se odšao ti već. Nisam još čekaj, server, čekaj. Pa kontam da jes. Op, evo me, izašao se. Pa jes tu. Aha, tu sam. Sluša, Impe, našao sam, brate, ovo. Ovo sad, znači, može biti sve, može biti ništa. Imamo nešto obsidijan. Ovo je nešto obsidijan neki ovo. Fazon. Sad ćemo mi čuti. Bješ. Gotovo je, ali gotovo, ne znam što mi bježimo kad smo krenuli. Kompjutere. Pa dobro. Vidi, dobra stvar. Dobra ja. Stvar, znači evo možemo selo da pretvorimo u obsidijan za čas posla, braćo, pazite ovu. I dobra stvar je što ne ruše blokovi, brate. Replay neki TNT. Joj, ovog me je strah. Pa možda sam ponavlja, Impe, možda ne iš nikad prestati. Neće valjda. Joj, ako je to. Mislim, po logici bi trebalo biti. Koliko mu treba. Čekaj, ba Impe. Oj, koliko mu treba. Ej, znaš šta je kontam? Ako nije server puko, nije ništa. Al dobro, pomjeraš se ti. Nije pukao server. Nije. Evo ga. I šta sad, ništa. Dobro, idemo dalje. Ovo moram spunati, Impe. Halo. Šta se sad desilo? Nije ništa desilo, brate. Dobro, ajde. Al sad će, dođi vam. Vidi ovo, zapalit ću između dvije kuće. Dobar. Halo, dolazi ovam, ovo moraš da svjedočiš ovom putu. Ajde, Bolan, evo. Ovo je meteor ajde. Neki, pazi. Meteor. Očekuj svega. Ajde, hoće li pući? A što moram vidiš, trebam godina da pukne, brate. I opasni neki, opasni. Ne, to je ovo, imamo krivu. Aj, padaju meteori, gledaj ovo. Jo, brate moj. Evo, aktivirao sam novi. Koji ba novi, replay, jel? Nije. Evo, uj, kuća. Kuća. Lažeš ti mene. Malo šta unutra. Brate, ima što je najjače. Da li ima petardi u čestu? Nema. E, nema. Ali, ovo je meteoroš. Gledaj, Impe, kuća bolja nek tvoja. Ne. A? Ima neki god TNT. God TNT, slučaj, to smo za kraj videa, da sam da vidim kakav je ovako iz ruke. Iz ne, u ruku. Ima više TNT-eva u god TNT-u. Aha, evo, ima poseba neki. O, Impe, moram ovaj, slučaj. Ma, car bomba. Čekaj, sam da ovo prvo zapalimo. Aj. Znači, brati, Christmas TNT, ovo je božićni TNT, da vidimo. Znači, ljudi moji. Šta je ovo, pa dobro, vidi. Oj, puca, brate. TNT-a, brate, sve uništa. Ja sam mislio da ćemo nešto dobiti. Jesi ovo ti uradio sa snijegom, brate? Nisam. Snijeg se pojavio, brate. Ja, to je vjerojatno zbog ovoga. Bomba. Ljudi, ovo je pre zanimljivo. Znači, halo, Rocky, što je najjače, znači, ljudi razlikuju se obavezno kogod nije pogledao. Znači, onaj prvi video kad smo bacali petarde, pogledajte, šta je? Gdje ovo aktivira? Ajde. Znači, pogledajte vi ovo, stvarno, ode. Uglavnom, znači, tamo su totalno drugačiji ovi TNT-evi, ovi petarde. Čisto da znate. Tako da, iako, bukvalno ima i tamo petardi koji nismo ni znali. Ali ove su mi dosta zanimljivije. Imen. Oooo, brate, kako se ovo zvalo? Impe! Impe! Ljudi! Braćo, pa što je ovo? Snijeg pada, Impe! Snijeg TNT-a, brate. Snijeg TNT-eva, buraz, šta je ovo? Buraz, kako gotivno izgleda, znači ja ne mogu da vjerujem. Ooo, nisam očekivao ovo, sove. E, ali pazite ljudi, ovdje al da se baš... Ali server radi iz nekog razloga. Šta ti? Server radi, ide. Radi, ja, radi, sve perfekt. Ajde, ovo će ostati ovo više. E, će ovo ostati, brate. Pa kako? Evo ga. Oj, šta smo radili, brate? I, ali pogledaj sad ovo ovdje pod obsidijana. Isto neki brod se napravio. Ja. Kako dobro izgleda, znači, buraz. Sluša, ja ću ostaviti ovo ovdje, ovaj TNT, jer ti kad budeš spreman, aktiviraj ga. Čekaj, samo ovo da uradim, brate. Ovo je jače od mene. Čekam da maknemo. Ovaj, makni taj. Aj.
sad ćemo čuti. No, nestade, brate. Neki sam posebne ovamo našao TNT-eve, ove još vidjeli nismo. Šta je ovo? Impe, vidi ovo, možeš provati kroz kocku. Čekaj. A, gotovo. Evo, zalaga server. Impe, šta se dešava, bra? Što je ovo vid rupe dole? Ja nisam ni provalio, brate. Ljudi! Ljudi, bolam, kako je su... Ne, ne, ovo ako ste vidjeli, ide sad neki rainbow kobajak nešto. Ne, Impe, ovaj se zove, slušaj ovo, ovaj se zove World of Fools, se nešto zove ovaj. A, svijet vune, hajde, hajde. A, pa dobro, zapalio sam ga, ali ništa se nije desilo. Uuu, au. Bježi, vidi ovo, materi, fućina, ajmo dalje. Ajmo dalje, Boraz. Evo ga, neki mimik TNT Impe. Gdje si, Bolan, ja tebe ne vidim. Tp se, brate. Tu se, vidim te. Tp se, ovaj TNT ljudi. Idi tamo negdje gdje nismo unišli, ajmo. Ovaj TNT ne volja ničemu, znači ovaj što smo sad zapalili. Ajmo ovamo, evo ovdje ostrva, brate. Evo ovdje. Ali ima. Evo, selo ovdje, nije ovo, je kuća sam, brate. Kuća. Jel me sprdaš ti da onaj lid ovdje doletio? Vidi Batman! Ko? Batman. Ma Batman TNT, Bolan. A Batman TNT, aha, ja mislio došao Batman. Ajde, ajde, zapalit ću prvo ovu. Hajde, ali ja imam nešto. Pas ti, Impe, ne znam ja šta sam zapalio, brate. Šta li se zapalio? Nemam pojma, Boraz, ništa se ne dešava. Možda je normalno, bješ ti odatle. Bo ništa se ne dešava, brate. Možda je fail neki. Ovaj zove Mimic TNT. A vidi ovo, Illuminati. Ija, misliš ovo zapaliti? Aj ti zapali jedan, brate, zaslužuje, moraš i ti koji zapaliti. Ne mogu samo ja, ljudi moji paliti, znači, ali vjerujem da će sad... Dobro. Au, evo ga, au. Okej, nešto se dešava. Dešava se nešto, braćo. Au. Jao. Jel me sprdaš ti? Piramidu napravimo. Jao, Impe, sad meni pade napravimo, mi se nekad zezal da napravimo piramidu. Ja, ba, čovječe, gledaj ovo. Gledaj ovo, Buras. Kako dobro izgleda. Čekaj, kako se zvao ovaj TNT? Govori mene, brat. Pa Illuminati, rekao sam. Pa Illuminati, aha, izvini. E, čekaj, vidi ovo, imamo reset TNT. Ajde da probamo s ovim. Aj, možda resetuje sad ovaj. Možda resetuje, ja. Ali ne vjerujem, brat, šta će resetovat, majke. Šta ćemo da vidim, aj. Možda ti, pa vidi ovo, da zapališ na ovaj TNT još neki TNT, pa kao znaš ono reset. Da ga ponovi, čisto reda rad. Evo. Ovo još puca. Ništa, brate, ovo stoji u mjestu. Sad jel će bit havarija, ili će bit endito finito sa serverom. A možda sad ovaj da stavim. Sa serverom, ajde. Čekaj, nemoj ba im. Ajde. Zapalio ja sam. Bješ gore. Sam bješ gore, brate. Evo. Okej, loda. Eno ga onaj pada dole, Impe. Onaj pade dole, ja. I jo, šta smo mi napravili. E, stan sad. Ajde, sad ćemo prići na opet ovi petarnici, Impe. Ajde, ali de molim te. De molim te ovo aktivirati, ovo mi je tolika želja. Ajde. Pa onda na petarnici. Tu, brate, ja bojim se na server ne... Neće, ba kako. Znaš ti čudno. I, ali pazi. Ajde, sad ćemo vidjeti. Ljudi, pa... A nije ovo ništa. Pa, kak je ovo, vidi ovo materi. Možda tek sad će ovo. Vi bombe. Pa ja, bomba. I, ali vidi ovo, Impe. Dođu vam, evo ti ovo, brate. Odi vam, siđi dole. Impe, server pukao, džaba tebe. Izgleda da ništa od onog da nije ovo ništa. Nešto se dešava, ljudi. Aha. Šta, aha. Impe, ja ne znam šta da očekujem, ljudi. Braćo, ja se mičim, Impe se miče, ali se ne miče. Trava puca. Jel, znači to je to da loda. Trenutak istine, braćo. I, jao, Impe. Efe, kad sam dobio, kontaminirano je. Pazite, ovo ovdje što vidite, vjerovatno da neće sad pustati. Poslednji put vidite, ja. Ajde, Rocky, hoće li očitat? Buraz, ko zna kako je ruča? Znaš što mene čudi, brale? Šta? Kako server nije pukao bez zezanja, brat? Pa, ne znam. Sve se više i više zeleni. Šta je? Puklo je, meni se čini da je puklo. Jel, majke? Pa, ende, rip, time out kaže. Impe. Šta je? Evo ja ušao, Rocky. Pa ja sam, ali ona... vratilo se, viš. Nije ni aktivirana ova car bomba ovdje, vidi stoji. Dani, ja sam bio ubijeđen da je to, Boras.
A stoji i dalje ovdje, ništa, nju stoji više ne diramo. E, stan sad, htio sam da testiram, znači još nešto im pe. A to šta? Je ovaj nuklear dinamit. Čekaj, je li bio nuklear dinamit? Joj, bojim se da ćeš to, aj, baci. Čekaj, uuu, vidi ovo ice meteor, jesmo ovu testirali? Mislim da jesmo. Ne znam. Mislim da jesmo, ako sad opet ne pukne. Jesu ručeti ono. A jesmo ovo, ovo jesmo. Dobro. Ovo je realno dobra petarda, a? A ima ovo 500 puta, mogu ja ovo baciti? Yes, yes, ajde bacaj. Baca, pa ništa, 500 puta, znaš šta, au. Ipe, vrati nas, ukrijeti u nas, vrati. Dobar, dobar, vidi, ajde ti odluč koja je teb najdraža, vrati. Petarda, prvo od petarde klijeni. Od petarde? Ja, meni je nekako ovaj Freeze X-Ray. Znači, ovaj, kao led, ledena petarda i ima X-ray i dosta petarda. Što ih nismo aktivirali. Ima, razumijem. Ima, ima, ali definitivno ljudi, znači, pazite, evo trenutno ja govorim, znači, meni je ova ledena petarda i X-ray petarda, znači, ona je bomba. I čekaj, ovu nismo testirali, brate. Ouu, vidi, ima i snijeg ovaj kao. Pravi snijeg, a? I jo, i ovo mi je možda jedna od dražih petarda. Mislim, ono, u top 3, ajde kažem. Mada teško je to odlučito, jesti jas ljudima. Teško je, teško, vidi ima ova neka bouncing. Kaka bouncing, Jess? Aj vam, skači. Dođi vam. Dođi vam do mene. Evo. Sad ne vidim te, brat. Op, aha, tu si. Ma mislim, ja sam vrijem. Ovo, evo. Uuu, pa dobro. Ali gledaj, evo. Ja, vidi ovo, vidi ovo. Jel me sprdaš ti, šta je tu? Kako Laš. Dobro izgleda, brat. Ovo ti iz pećina, onaj fazon. Aha. Kako gotivno izgleda, znači ljudi niste svjesni kakav zapravo možete moća svijet da pronađete. Meni je X-ray najjači. I meni X-ray iskreno, znači braćo, možete da lagano nađete dijamante, možete razumiješ svakakve te zezancije. Kao što vidite stvarno ima još dosta bombi, ali ovo ćemo da ostavimo, bravo, bravo čuvene bombi, impe. Dobro, dobro, izašlo za nekako. Znači ovo ćemo da ostavimo za neki sljedeći video i ima još samo jedna impe. Moram ovu probati. Aj. Šta si ti bacio pa se iznenadio? Vidi gore, gore napravi lebdeći ostrov. Uuu, stani, Jess bacio. Pa baciš dole i ono gore napravi lebdeći ostrov. Ne, prdi. A ovu bomba, gledaj ove impe impe. Čuj, gledaj ove impe impe. Dođi vam. Ovo je neka fizik, fizik petarda. Oooo, dobra fizik. Dobra, realna, baš je fizik. I životinska. Oooo, vidi ovu. Ne, ne, ima svega, slušaj, dosta više, dosta više s petardama. Braćo, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, evo već je počelo da laguje. Posjeti Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo u nekom sljedećem videu, možda. Aj, zdravo, poj, šta si uradio, konjno jedna, pa gledaj ovu Impetu, halo.